pomažem ljudima zaista sa ozbiljnim problemima, pogotovo onima koji sumnjaju da iz razloga što im ništa ne ide, jer znate kako postoje i crne magije koje idu s kolena na kolenu, koje potiču još iz roditeljske kuće, pa ljudi kažu ceo život se muče i nikad nisu u životu mogli da nađu svoj pravi životni put. Jednostavno im sve nešto skreće stranputicom, stoje u mestu, tapkaju u mestu, vrte se u začaranom krugu, u kući počinju raspravke, razmirice, dolazi do netrpeljivosti, biznisi propadaju, znači komunikacija bude lošija, prvo strada psiha, nažalost, i najviše stradaju mladi, jer kod mladih to ide galopirajuće, znate. Kod starijih to ide polako, ali sistematski, ali kod mladih to ide galopirajuće i to ode uglavnom na psihu i ljudi donose pogrešne odluke, zato i propadaju ti biznisi. Znači, svako ko oseti neko od tih simptoma, vidi da nešto ne ide, ok, ako nešto trenutno ne ide, ali ako to traje i traje, onda svakako treba potražiti savet od, da kažem, stručnog belog maga, mada danas moram da kažem da ima jako puno šarlatana, prevaranata koji... To je posebna priča. Da. Koliko ima danas prisutno? Ja mislim da je nadrilekarstvo prisutno više nego ikada. Pa jako puno ima šarlatana, da vam kažem. I ja ne znam gde sve ti ljudi nađu te šarlatane da se njima jave, mesto da provere kome se javljaju. Znači, recimo, moj broj telefona, koji, ako smijem da kažem, 064 127 0008. To je telefon koji je, kad su prvi mobilni nastali, nikad nije promenjen, baš zato da bi me ti ljudi našli, jer ja ne bežim od ničega i stojim iza svog rada. I zaista, što je najbitnije, svoj poziv, da kažem tako, ili svoju misiju, zaista volim i radim je od srca i s ljubavlju i nikad nije ni jedan klijent kod mene, da kažem, došao i prošao eto tako, nego uvek mislim šta je i zato tražim kontrolu za 40 dana da vidimo ishod tog našeg rada, šta se promenilo i šta smo uradili. Da, normalno. Najbolje ljudi neka se jave tebi na telefon, evo koji je ovde kod stalno stoji na ekranu, pa gde može da im kažu sve lagano i normalno, da, može da se javi slobodno. Stalno, zato ti ja i kažem da si ti zaslužila već da se tvoj rad nađe to sadašnji u knjizi, ako ne jedno i u dve čak. Biće i toga. Čak, ne?